Lapacka placa jutro gotovo prazna. Prvi dan fiskalizacije dočekali su bez fiskalnih blagajni, pa su ih već jutro posjetili inspektori. Bili, tražili su i onda su oni to sve onaj popisali što je trebalo i završili s tim. Nisu me pitali su je li moj i tako, nisu ništa dugo. No Ane nema fiskalnu blagajnu, niti je kaže planira uvoditi. Što smo rekli, je li morate imati? Ništa mi nisu rekli, kad bi je imala, kad bi je trebala imati, ja više ne bi išla na placu. Ako ja ovako prodavam i mislim oni stavim i više i nikad manje nego više. Prodavači na tržnicama koji su proizvode sami uzgojili i proizveli ne treba imati fiskalne blagajne, poručuju iz porezne uprave. Ministar Linić poručuje da će svi na tržnicama morati raditi po propisima, a dubrovački placari ministru su poručili da mu Bog da što više zdravlja i prosvjetli pamet.